boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle 8 to Z. Sada bar imam ljudi, 57. epizoda je na redu, a mi igramo tog Kha'Zixa u džungli. A vidite vi bubicu kako je jaka, ljudi, došli smo do džunglera ponovo, tako da ima brat da grmi na džungleru, znate već kako to ide. Pitaju braće koja sam prava divizija, dobio sam top lane, pustili su me da odem u džunglu, igramo Kha'Zixa, ljudi. Evo ga prošli game kako smo izgrmili jako sa Kennenom, AD Kennen na tech speed u džungli. I sad naravno Runi Master za ovaj game igramo neki elektrokut da shotujemo malo ljude sa Kha'Zixom, ovo ono. Tako da, da. Krećemo epizodu, ja sam što vam pričam, vraćamo se puni, jaki, spremni da grimimo sa Jungle 8 to Z-om, tako da hajde, uđemo u ovu epizodu. S obzirom sam se konačno vratio, full sam tu, ide YouTube, osvojili smo EBL kao što znate. Ajmo ponovno da izgrmi srika kako sam podigao taj pehar po drugi put. Da, ljudi, vraćamo se, znači ide svaki dan klip, daily upload, double aim, znate kako već to ide. Tako da, evo ga, schedule za ovu nedelju, weekly challenge Kha'Zix, tako da igrajte Kha'Zixa u džungli. Imate pravog džunglera ovoj nedelje, kada svi treba da se climbujete, kada trebate sa Kha'Zixom da izgrmite, da očistite džunglu kao što čistim ja. Tako da jedan veliki pozdrav za Herkula koji je napravio ovaj predivan schedule. Naravno za Petra koji edituje sve ove klipove koje ja izbacujem, jel te sada svaki dan. Tako da ljudi, EU Masters 16. septembra, svi zapamtite, grupna faza, spremamo se već. Biće onako napeto, biće teško, ali imamo onako velike očekivanje od svog tima. Tako da jedva čekam. Mnogo informacija sam onako ispucao, bam bam bam, ali znate već kako ide, svaki dan će sada ići epizodica. Ja ću malo da ubrzam ovaj clear, s obzirom da me gledate na streamu kako čistim sa Kha'Zixom, a i da ljudi. Vjerojatno je za sat vremena stream, ovo izrazi vama i za sat vremena ako nemaš pametnije posla, vratiš se iz škole ako si prva smena. Back to school, we double him, stream kluga je online, tako da eto ljudi to bi bilo, to jevo te vi krećete u školu. Niša, ajde speed up kako čistimo džunglu pa da napravimo neke prijatelje. Ću li pogoditi nešto ovari, sunce li je jebem? Namrta sam ja. Holy fuck, koliko su loši! Koliko su loši, ja ne vez, uzeli smo jedan kill. Imamo flash, imamo sve, ajmo. Lim from lim. Okej. Ne znam koliko helete ima ovaj. Okej. Najso, reši bre, rešavaj majmune, 3-1 Kha'Zix, bam bam bam. A double kill za double aim, lagano, korek po korek vraćamo se u ovaj game. Znate koliko ćemo da ih nosimo, znači, znam koliko su protivnici loši, a znam i koliko su i moji saigrači loši. Tako da igramo Kha'Zixa, ono, naše, ništa, ja čistim džunglu, treba nam 6. level. Znači, kad igrate Kha'Zixa, kad uzmete 6. level, postajete, ono, prejaki. Nadam se da vam je nedostajao serijal, s obzirom da, ono, kao da streamujem, trenutno pričam, ovaj epizod će trajati 15 minuta. Da vam je nedostajao, ja sam spreman da grmim svašta nešto, danas izvrčimo na streamu pobjednika 20€ RP od Patrona. Tako da veliki pozdrav i puno ljubavi za sve moje Patrone. I da, imam jednu vez da vam kažem, a to je da Leško više nije deo Fortune. Leško je zaista radio mnogo i rad i emocija i sve, znači najbolji voditelj ikada. Žao mi je što više nije u Fortuni, što neću više voditi EBL. Ali ono, spremni je za nove pobjede i ono, puno ljubavi za brata, evo i slika meni i njega. Zaista puno ljubavi za brata koji je napravio onaj banner koji kida. Hvala ti Leško, zaista. I zapratite Leško obavezno, on njegov Instagram, zapratite brata dok ide u nove pobjede, što bi se rekao, hehe. A mi nastavimo da grimimo, ajde, jel ti joj odražu zmaja. Hajde neki ono cutscene dok ne napravim neki play. Pa. Nice, rešava double aim. Kako sam ga usrao, ljudi, bubre sam uzvadio.
Ne radi ovo. Koblja koja ne baca. Okej. Pogođen sam. Double kill za double ima. Daj mi to bre, lagano. Ja ne mi rampage, aha na lucky bro. Čekaj, Yi nije umra. Okej, Yi umra. Koji damage. Interesting. Ja sam mrtav. Što nisam bacio E na plant, da mi je znat. Legit je Jax ubio ovoga, uzao kulu i ostao i odradio mi i raptor i red buff. I pobjegao, flashalo se, tipiovao se i ubio me. Ako niste palite taj like za brate, idemo dva soma lajkova po svakoj Jungle Age Z epizodi. Da, da, sam mi soma gorda. Da, dva soma lajkova po svakom Jungle Age Z klipu, obavezno palite taj like za brate, idemo dva somiće, ono naše. Lagano se spremamo za crazy oktobar gdje će svaki dan ići dve epizode Jungle Age Z-a. Ko ne bude gledao, znači, ja ne znam, ako ne budete gledali tad, ono, ne znam šta radite sa vašim životima ako ne budete gledali Jungle Age Z, iskreno. Ono, dođeš iz škole, iskuliraš, pogledaš Jungle Age Z, odeš da legneš da spavaš, spremaš da legneš da spavaš, pogledaš još jednu Jungle Age Z epizodu i tako u krug, sve da bi stigli da odradimo što streljam oko koji mi je. Znači izgleda ljudi da sam alergičan na ambroziju. A tako svaki dan, ceo oktobar, ispoštujete brata, pokidamo da bi stigli da odigramo svih 140 nešto heroja pre kraja sezona i uđemo u taj challenger, hopefully. Ovej, kako su loši. Idemo ka midu. Okej, da sam mi ubio iz basic Q, to bi bilo insane. Infernalčina ljudi, mada, uff, ja sam ovo, plan. Imat ćemo bot pravo. I imat ćemo mrtvog mene, jer je Jax prefidovan. Ima 3 itema, koliko smo mi izgubili ovaj game. Okej, ne znam šta radi lik. Mislio da nema me volovano ili tako nešto. Mislim da smo mi ovaj game tako izgubili da je to... Smorio sam se ljudi, zaista ne bih volio da izgubim ovaj game. Od svih heroja na Kha'Zixu, na jungleru da gubim game. A sad na ovaj Nautilus je abnormalno loš, GP je abnormalno loš. Aj se, samo povuk. Haha, i na kraju mu ubio Rook Sword. Haa, brate. Instant FF, ovo je prvi Jungle Age Z da bacam FF. Prvi Jungle Age Z da bacam FF, GG, well played. Koji jebeni joke je moj tim, legit sam izgubio game na Kha'Zixu, jebo, od svih heroja da me neko pitao na kom heroju neću da izgubim, rekao bi ne bi izgubio na Kha'Zixu, jer Kha'Zix je ono, manjim divizijama možete nositi, jer ovamo, ovamo, ali koliko su izintovali ovi moji, niko me neću da mi dobio, niko nije završio, zaslužio, jebo, ništa ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Jungle Age Z, izgubili smo 12 LP-a, što uopšte nije malo, s obzirom da će nam sad trebati 2 vina da bi ušli u promo.
Ja ne verujem ljudi, na Jungle A to Z da na Kha'Zixu izgubim ovo video, naučivo se ruke nema, GP ruke nema. Ništa ljudi, hvala vam puno još jednom što ste gledali, ako vam se svidio znate šta da radite, to je da lajkujete, da se subscribeujete, da postanete deo Imera, da postanete deo naše male velike familije, hehe. Tako da ljudi, to bi bilo to, mi se gledamo na sljedećem klipu koji već ide sutra, streamujem za nekih sat vremena od kada vi gledate ovaj stream. I naravno, evo ga još jednom schedule, hvala puno patronima i krenuo je novi mjesec, tako da ako želite da postanete patron imate link dole. Tako da ljudi, to bi bilo to, mi se gledamo u sljedećem Jungle A to Z. Peace. Change is good.